jedna od udarnih tema za koju mi se čini da se polako uvlači u priču da bi se odvukla pažnja od onih bitnijih stvari. Imajte u vidu da zaista kod nas postoji ne jedan, nego milion ekoloških problema. Počevši od onih koji su vezani za bombardovanje Srbije 99. godine, gde osim tog famoznog osiromašenog uranijuma napravljeno mnogo više štete, pre svega sa prolivanjem tih ulja iz transformatora pirolena, a onda bombardovanjem rafinerija su oslobođene ogromne količine štetnih materija u vazduhu. Naravno, sve to moralo da padne negde, sve to negde moralo da završi. I naravno, u lancu ishrane je ušlo u vodotokove podzemne i sve to mi godinama već pijemo, jedemo, dišemo i tako dalje. Pored toga, imamo uobičajene probleme sa zagađenjem vazduha. Zagađenje vazduha poprima sve veće i veće razmere, ili mi jednostavno imamo veću mogućnost monitoringa, mi kao obični smrtnici građani, da možemo da pratimo preko raznih stranih portala i njihovih ugovora, pretpostavljam, sa našom državom, da se taj kvalitet vazduha prati u celom svetu, pa i kod nas. A ono što ja mogu da primetim, to je da, prateći onaj sajt Ventuski, da su svakodnevne velike emisije sumpor dioksida iz pre svega termoelektrane Nikola Tesla, A i B, pa onda Kostolac. Ono što je vrlo interesantno, da je pre nekoliko dana taj TENT A, znači A blok termoelektrane Nikola Tesla, preživio jedan požar za koji oni kažu, ma nije to ništa, to će da se sredi, vratit će se to sve u normalu. Ne bih ja rekao, tu je bilo dosta dima, a gde ima dosta dima, ima je verovatno dosta i vatre. Tako da vidjet ćemo šta će se sa tim dalje dešavati, ali TENT B naravno radi, ovaj TENT B svakodnevno ispušta tu negde između 11 sati pre podne, 10-11 pre podne, pa do 4-5 popodne, ispušta ogromne količine, pre svega sumpor dioksida, kao jako toksičnog gasa u atmosferu, koji mi udišemo naravno i koji su našim plućima pretvara u čistu sumpornu kiselinu. To je sada što se tiče termoelektrane. Termoelektrane su definitivno jedan od većih problema kod nas, jer mi više od 55% struje dobijamo iz termoelektrane. E sad, ajde sad da se vratimo malo na vozila ova električna, koje su sad sve popularnija i koje se strahovito guraju u toj nekoj novoj tranziciji koju mi živimo, koju sam pominjao u prethodnoj priči. Tu kaže, recimo, ta njihova agenda za električna vozila kaže, između ostalog, da ne može biti, znači ne može biti ekološki vozilo koje se vozi na struju koja je proizvedena u zemlji koja više od 55% struje proizvodi uz pomoć fosilnih goriva. Što znači da ni ta električna vozila u stvari nisu ekološka vozila, jer i ona nekim posrednim putem stvaraju ugljen dioksid. Znači, to je druga stavka kojom smo opet dovedeni u zabludu. Naravno, država subvencioniše kupovinu tih električnih vozila, parking servis daje besplatno parkiranje i čitav niz pogodnosti imaju vlasnici tih preskupih vozila sada, bez ikakvog osnova. Možda bi u ovom trenutku bilo pametnije da se te subvencije daju za vozila koje idu na metan, jer je u ovom trenutku ipak najčistija stvar
koju možete da uradite, najbolja stvar koju možete da uraditi za naš čisti zdrav vazduh, jeste upravo da se voze vozila koja su na metan. Čak ni tečni naftni gas nije onaj čuveni TNG, propan, butan, zovite ga kako god, nije toliko dobar i čist kao što je situacija sa metanom. To su sada automobili. U julu mesecu, to je sada već, trebali su da počnu da se primenjuju novi propisi u pogledu toga, emisije izduvnih gasova iz vozila. Međutim, i ta je odluka na neko vreme odložena iz razumljivih razloga. Ta odluka bi mogla da dovede do jednog ozbiljnog bunta naroda, jer ovaj narod ipak vozi jako stara i jako loša vozila. Ali zamislite kad biste vi sada 20-30% vozača ostavili bez vozila i bez mogućnosti da nabave novo vozilo ili da postojeće preprave vozilo koje je prihvatljivo, ekološki prihvatljivo. Jer ako uzmemo da ugradnja nekog recimo katalizatora košta i 1000 i više evra, to su za naše prilike ipak ozbiljne pare. Znači, ne možemo ni tu da govorimo da smo postigli bilo kakav uspeh, naprotiv, mislim da smo u jako velikom problemu što se tiče tog dela sa automobilima i to će potrajati kod nas. A sledeće pitanje je pitanje eksploatacije prirodnih resursa, počevši od mini hidroelektrana kao tih nekih resursa koji bi trebalo da budu ono što se kaže obnovljivi izvor energije, koje možda kao zamisao dobra, ali u praksi to znači uništavanje prirode, to znači uništavanje mnogih biljnih i životinskih vrsta, to znači da će i onako sela koja su opustela biti još više pusta. I ja se ne bi igrao sa tim definitivno, a i pod pritiskom određenih ljudi koji su se dobro organizovali, došlo je do toga da su te dozvole suspendovane na neodređeno vreme i da su neke dozvole čak i povučene. Sledeće pitanje je pitanje čuvenog Rio Tinta i njihove eksploatacije litijuma. Znate kako, taj Rio Tinto je jedna zločinačka organizacija, jedna firma koja gde god je zagazila napravila je pomor, koja je napravila ekološku katastrofu. Znači da je neko uzeo velike pare da to sprovede u delo. Ne zaboravite da iako se građani protive i postoji tamo jedan krug ljudi koji žive na toj potezu gde bi trebao da bude taj ogromni rudnik litijuma, ne žele da prodaju svoje imanja, bojim se da će početi vrlo ozbiljni pritisci na njih i da ćemo imati možda čak jedan pravi mali rat u tim uslovima, ali bojim se da se oni neće povući. Oni su već dosta investirali u smislu korupcije ovde, a koliko čujem i objavljuju konkurse po dnevnim novinama za zapošljavanje stručnjaka koji će raditi u toj njihovoj eksploataciji. Pored tog jadarita koji će se tu kopati u okolini Loznice, oni su već još dodatne tri lokacije su rezervisali i još razmatraju te dodatne tri lokacije. To je negde tamo neka okolina Trstenika, koliko sam čuo, i nešto tamo neki jug Srbije. Ako se to sve realizuje, mi ćemo doživjeti da živimo u pustinji na zemlji iz koje ništa ne može da rodi i mi ćemo bukvalno biti gladni. Taj litijum će vrlo brzo biti zamenjen nekim
boljim izvorom hemijske energije, jer taj litijum je prilično problematičan. Počeći od samog litijuma koji je poprilično toksičan, pa sve do toga da te litijumske baterije umeju vrlo burno da sagorevaju. I zamislite sad jedan autobus, imamo ih već u Beogradu koji funkcionišu uz pomoć tih baterija i litijumskih, i vozi već nekoliko linija koliko ja znam. Mislite, taj autobus, ako bi se desio, ne daj Bože, incident, da se zapale te baterije. A znate, kad se zapali neki autobus sa dizel motorom, putnici imaju vremena lagano da izađu iz autobusa i da se ništa ružno ne desi. Ovde putnici neće ni shvatiti šta im se desi. Jer to sagoreva toliko burno i na tako visokoj temperaturi da će, bojim se, biti trenutno spršeni. Onda da idemo dalje sada. Da ne govorimo o zagađenju koje nam se plasira iz čuvenih aviona koji nadleću ne samo našu teritoriju, svuda oni lete, i koji bacaju na zemlju, bacaju oni gore u te više slojeve, znači negde na ivicu te stratosfere, metale koji navodno reflektuju sunčevu svetlost i sprečavaju da dođe do stvaranja tog efekta staklene bašte. Ali opet, na kraju krajeva, to sve završi na zemlji. Završi ili u našim plućima ili u našim mozgovima čak, jer neka ispitivanja koja sam ja lično onako sprovodio među nekim ljudima koji poznaju materiju, pitao sam da li je moguće da na neki način ti metali prođu tu čuvenu krvno-moždanu barijeru i da se nađu u mozgu. Od jednog vrhunskog patologa našeg sam dobio odgovor da. Naravno, kroz te olfaktorne nerve koje direktno vode do mozga, to su nervi koji inače nam te informacije o mirisima koje mi dobijamo šalju do mozga i mozak onda determiniše o čemu se radi i koji je miris, kakav je miris u pitanju. Da, ono što su nas u školi učili, da ništa materijalno ne može proći kroz nerv, to jednostavno nije tačno. Može ako je sitnije od 40 nanometara. Sad, pošto se sve radi u nanotehnologiji, pa i ti metali koji se izbacuju gore u vazduh, oni su verovatno, deo njih je i sitniji od tih 40 nanometara. I recimo aluminijum, koji je glavni u toj smeši koja se baca, taj aluminijum dospeva do tog temporalnog ređenja mozga i on je uglavnom najvećim delom krivac za neurodegenerativne bolesti tipa Alzheimera ili Parkinsonove bolesti, Lou Gehrigovog sindroma i tako dalje. Znači, to je još jedan moment. Drugo, taj aluminijum pada i po našim šumama. I ne samo našim, pada po celom svetu po šumama. A ako ne znate, aluminijum kad se zapali, vrlo burno sagoreva i stvara vrlo visoke temperature. Prosto ga je nemoguće gasiti. Možda ste primetili da zadnjih godina se dešavaju šumski požari koje je jednostavno jako teško iskontrolisati, jako teško lokalizovati, i bojim se da je to posledica tog nagomilanog aluminijuma u šumama, što zimzelenim, što četinarskim, te pravi razliku neku veliku, i bojim se da ćemo to imati dugo vremena kao sindrom uništavanja naših šuma. Bez obzira na to, još jedan problem, znači ja sad nabrajam jedan po jedan taksativno onako, pa vi posle složite to sve na gomilu. Problem da se gradovi, pre svega evo gledam po Beogradu, da se polako pretvaraju u jednu betonsku pustinju. Sve zelene površine, odnosno mnogo zelenih površina u zadnjih nekoliko godina uništeno,
drveće se seče nekontrolisano, i to stara stabla 50 i više godina. I onda kažu, zašto je prosečna temperatura, ne znam, na Trgu Republike pre ove intervencije koja je napravljena bila, ne znam, na primjer 32 stepena, a sad je 36 stepeni. Pa logično, tad je bilo neke zemlje, bilo je nečega što je se zalivalo, što se negovalo, nekih breza je tamo bilo i koje čega, koji su ipak stvarali neku hladovinu i davali neku svežinu, koliko toliko. Ovo sada, ovaj goli beton ili kamen ili šta je već, behaton, kako li oni to zovu, tu jednostavno ne možete ništa da uradite. Vi možete, ako je temperatura visoka kao što je bila ovih dana, vi možete to da polivate malo vodom, ali ćete time načiniti još goru stvari, jer će ta voda isparavajući podizati vlažnost vazduha, onda će ljudi još teže disati u tim uslovima i to nije definitivno rešenje. Oni se ne zaustavljaju tu, oni naravno počinju da seku i košutnjak, počinju da seku i neke veće zelene površine u gradu, što neće izaći na dobro, jel? To su pluća Beograda, jel? Ako budemo to sekli, ako budemo to uništavali, mi ćemo dospeti kad tad u problem. Ko to kontroliše i ko to odobrava? Ja ne mogu da verujem da je to jedan Vesić koji je nepismen čovek. Neko to sigurno daje dozvole da se to radi, pa ja bih voleo da znam ko. Pa eto pitanja nekim ovim nezavisnim poslanicima u Skupštini. Izvolite, postavite pitanje da vidimo odakle vetar duva, da vidimo ko to seče našu šumu beogradsku. Da, Banjička šuma je čujem isto ugrožena, Biljakovačka takođe. Znači, svuda gde postoji neka šuma, seče se. Mi će se pretvoriti definitivno jednu džunglu betonsku, jednu pustinju koje ništa zeleno nećete moći da vidite, osim onoga što je ofarbano u zeleno. Budite sigurni da to neće moći dugo da potraje, jer narod se već buni i neki uspesi su već postignuti. Ja sam jako srećan što je taj peti parkić na Zvezdari, ja sam nekad živeo tu u komšiluku, što je sačuvan, i to smatram jednom strahovito velikom pobedom. I nadam se, iskreno se nadam, da to neće biti zadnja pobeda. Nadam se da će to biti samo dobar početak za sve one druge koji se bore za svoje parkiće i za svoju neku oazu u koju bi voleli da im bude sačuvana, da bi mogli da podmore, da bi deca mogla da im se igraju, da bi mogli jednostavno da dišu i da osete taj miris kiseonika i ozona. A ovako neće na dobro da izađe, za definitivno. Što se tiče ekologije, možda bi tu mogli sada da stavimo ne tačku, ali da stavimo zarez. Možda bismo mogli uskoro da napravimo jednu malo ozbiljniju priču, jednu malo širu priču sa našim dragim doktorom Nešom, da sve stvari bacimo onako prvo na papir, a onda da ih razložimo lepo i da prodiskutujemo o tome i da vidimo, eto, i po tom pitanju šta nam je činiti. Znači, bez obzira što mi imamo sada nešto što je gorući problem, to je onaj problem o kojem ne sme da se priča, mi imamo još i gomilu drugih problema koje se ladno provlače kroz ovu priču i koje se zaklanjaju iza ove priče o kojoj ne sme da se priča. E sad, da to ne bi njima sve prošlo, mi ćemo se potruditi da to polako raskrinkavamo, celu tu priču. Da li će nam to poći za rukom ili ne, vidjet ćemo. Ja se nadam da ćemo bar neki mali pomak napraviti i da ćemo moći da kažemo jednog dana, eto, i mi smo nešto malo uradili da popravimo celu situaciju u ovom sveopštem ludilu, gde ljudi jednostavno uništavaju sebi seku granu na kojoj sede i gde jednostavno se
iracionalno ponašaju i kopaju sebi grob. Eto, toliko za sada, pa čujemo se. Što pre to bolje. Pozdrav.